zacrvenili su od besa. Proteklo noć u zadruzi obeležio je sukob Marka Njuševića, Janjuše i Bore Santane. Sve je počelo svađom između Bore i Maje Marinković, tokom koje je on utvrdio da je Maja imala odnos sa Janjušem u skrovištu. Potom je Janjuš psovao Boru, kojeg je naročito pogodilo to što mu opsovao majku na godišnjicu njene smrti. Obezbeđenje za drugari sprečili su tuč, ali strasti se definitivno nisu smirile, o čemu svedoči današnja scena u pubu. Bore i Janjuš su ponovo počeli da se svađaju i žestoko vređaju. Da nije bilo obezbeđenja, došlo bi do fizičkog obračuna i Janjuš je Boru gađao sardinama. Ne plašim da se on mene da gađa. Biće svašta, ne plašim ga se policijima da radi ovde, samo neka mi priđe, besan je bio Bora. On ne zna sa kim se zafrkava. Pretio je Janjuš, a ti k što me psuješ vidjet ćeš, vikao je Bora na Maju Marinković. Maja se vrecala na Boru, a detaljnije o celoj situaciji kroz dva video priloga na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge.